I gde ste bili sa Micom Sigurd, danas ćemo vidjeti od Minecrafta Skype PvP. Tako da da krenemo. Koliko nas ima na Skype? 369, ima još puno, ali ok. Imam je dva članka zato što da podignem, da povećamo FPS, da mi ne laka. Znamo kao je klicki i nadeo se. Ok. Čekaj se vodim, ja ladno kružim. Ok, prvo pare malo kad ćemo tamo u centru da se fajtamo. Evo se vodim koju tajnju, ako nisi je. A baš ne vidiš što da imam. Ali molim se. Brate, nemam ti tim. Nada, moj. Što nisam znao da ima ni blok. Ja sam mislio da ima dno. Kamene, mislim, znam tu mapu nego nemam pojma što se to. Ok, idem uzem kit. Ide. Fight mapu, malo ja ne koristim ovom. Gdje su koji? O, ba ne, sad mi se epizod da bak. Znači bežim u poči. I mi za bak. Mislim lago. Sad, kažete mi neki program kako ako mi pokaže omar. Sad ne. Ako konče ako mi pokaže neki, kako skijem neki program da bi snimao Android igricu. Ja ne hoću da snimam. Znači grupu mi snimam ovako s telefon, da snimam kao ekran. Tableta ne, nego ovako snimam kao program, kao Minecraft. Samo što meni sad jedna mušica udavorila. Tako je mene, ok. Samo da imam nešto. Ima nešto, ovo svaki kitelo. Ok. Ne, sad ću uspjeti. Malo prije sam dobio taj mač i svakog sam skoro ubio, nego poslije došao jedan lik, bio sam se s jednog lika i ono da se jedan došao na clean up i ubio mene, a ja sam ono ubio. Ubio sam neku diamond sword. Ne, diamond, imao diamond. Imao je diamond. Tako da strane da se hilam. Imaš nešto, koliko malo si, 2, 4, 6. Ajde, oh my god. Pogledaj ti ovo. Moj bože, moj bože. What, kako ne mogu? Ja sam da nubala to, ne mogu ladno. Je nubalo jedno. O, ljudi. Bože. Pogledaj, ladno ne mogu da se pokren jedno. Na ovo. What? Beži. Što je sve radi? Sve ne gledaj. Čekaj.
O, ovaj haker, brate. Pa jebem, mate, gasi ste im svinje takve. A je tu admin, još to izašlo, bože. Da ga pane odmah, brate. Kak ja čine jedno opiše, ne mogu da ga čitam uopšte. Kaže. Da. Ali sam. Posjeti. Nemo kojeg su. Ko si ti? Ali samo ko si. Pođu. Odakle pođujem? Đure. Koji je Đure? Ja sam iz Popovca, znam Đureta. Ko je sad? Oh my. Izvinite malo. Đure. Tak. Znam bez njega. Koliko imaš u zemlji? Čekaj, gdje su vi? Ima kuzunjiva, ako sad. Окей, окей. Unida. Ok. Mouse aqui, né? Uma van. Вот еще. Вот ты как он. Окей. Чекай. Да, видишь, я зайдем. Линка. Инок. Идем около. И чекаем. Вот! Brate, dobro mač imam. I kako tako padne be i lupa, nije mi jasno. FC bot, to znam ko je. To je neki moj drug, samo
Ne znam ko je to. Koji si ti? Neći ne pričaj. Da se, ne mislim se. Bogi, brate, gore. Ne se gore. Da, on, to znači. Koji je super. Kako sam... Činilka, ja se činilka. Ti samo nešto piti. Niko jako nije jako da zna. Da. Brate. Ali ko je on? Znate čak može gledati ko je. Uzmimo. Ljudi, to bi to bilo za epizod. Nadam se da vam se svidao. Ako jeste, bacite like, subscribe i ovo se u sljedeći epizod. Ćao!